Međutim, ona je iz stana izašla sa dve drugarice. Još jednu drugaricu je pokupila usput. Stigli su pravo u klub, a mi smo je sa drugom ekipom čekali na ulazu. Bila je pomalo iznenađena ovolikim publicitetom, ali se nekako snašla. Nije prošlo ni 10 minuta, a u klub je došao i Mladen. Kako se nezvanično šuška, on je i dalje menadžer ove pevačice, koja odbija da za sada nastavi život sa njim. Međutim, znate onu staru, ko se meša u tuđ život, gore prođe od njih. Tako da je sve moguće u nastavu. Publika se ponašala shodno i situaciji. Razuzdano. Udala se i Goga Sekulić. Popularna pevačica izgovorila je sudbonosno da svom izabraniku Igoru Ramoviću. Naša ekipa